Na gradskom stadionu u Šidu odigrana je utakmica 7. kola Vojvođanske fudbalske lige Grupa Jug, a u kojoj je domaći Radnički iz Šida poražen od gostujuće ekipe Sloge iz Erdevika sa rezultatom 2:0. Ekipu Sloge iz Erdevika uspešno je predvodio novi trener Vladimir Šponja. Prvo bih htio da čestitam mladoj ekipi Radničkog, koja je danas zaslužila mnogo bolji rezultat prvo poluvreme. Ne bi bilo da ne zasluženo da su možda imali i dva gola viška. Drugo poluvreme, mislim da je presudilo možda neko iskustvo, mislim da je presudila neka naša želja da budemo bolji. Nije bilo lepo biti u slačionici Sloge iz Erdevika, nije bilo lepo biti u slačionici Sloge iz Erdevika na poluvremenu, ali eto, urodilo je plodom i mislim da na kraju kada se sve sabere, možda smo zaslužili, iščupali smo tu pobedu. I ono što je bitno, mi želimo da nastavimo da radimo bolje pre svega. Danas se video određen pad. Mislim da se, nadam se u stvari da se to neće dešavati u sledećim utakmicama. Fudbaleri Radničkog bili su dominantni u prvom poluvremenu, ali ipak bez postignutog pogotka u mreži Sloge, rekao nam je kapiten Radničkog Nemanja Drča. Držali smo se koliko možemo ti prvih nekih 45 minuta gde smo ganjali da damo taj jedan go, nije ušla u mrežu. Ekipa Erdevika kao i uvek mnogo čvrsta sa mnogo kvalitetnim igračima. Dali su, iskoristili su šanse koje su imali na utakmici. Naravno, uvek je lepo kad se pobedi taj neki derbi, ništa nama, da se izdignemo što pre iz ovoga u čemu smo trenutno i da se okrenemo sledeći utakmici. Nakon ovog 7. kola ekipa Sloge iz Erdevika je na 3. mjestu sa 15 bodova, dok je Radnički na posljednjem sa samo 2 osvojena boda.